Prvenstveno pokret Opre Roma Srbije je u stvari u proteklih godinu dana poprilično radio na, u svim segmentima života, poboljšanja života romske zajednice od kako je pandemija COVID-19, pa tako i sad i u oblasti obrazovanja. Naime, škola 8. septembar je samo jedna od 8 škola koja učestvuje na ovom programu, u ovom projektu, i čini mi se da smo krenuli sa idejom da pomognemo romskoj deci u smislu boljeg praćenja nastave na daljinu, te s tim u vezi je obezbeđeni su tablet uređaji, ali i organizovana je dodatna nastava za decu kako bi na što uspešniji način završili školsku godinu. Čini mi se da ovaj projekat daje itekako dobre rezultate i da mi zapravo imamo sada sve učenike koji su nam bile na podršku uspešno sa uspešnim prosekom i čini mi se da bi trebalo da što više imamo ovakvih programa i podrške, ponaročito kada je u pitanju prošla godina i kada je u pitanju pandemija COVID-19. Činjenica je da mnoge porodice nisu imale dovoljno sredstava da obezbede svojoj deci tablet uređaje, pametne telefone, a pokret je u ovom smislu izašao u susret kako deci, tako i njihovim porodicama. Jako je bitno da je Fond za otvoreno društvo i Romski edukativni fond prepoznao potrebe romske dece, da u tom smislu su oni glavni donatori tablet uređaja na ovom projektu.